Odlične vesti. Pevačica Ceca Ražnatović ne krije koliko je ponosna na to što je njen naslednik Veljko diplomirao na Fakultetu za menadžment i ekonomiju u Banja Luci. Ona je, navodi se, odmah podelila lepe vesti sa javnošću, u porodičnoj kući zasigurno se organizuje još jedno slavlje ovim povodom. Veljko i Bogdana su trenutno u Banja Luci, on je juče branio diplomski rad i moram da kažem da sam jako ponosna, ispričala je pevačica. Takođe, ona se na kratko osvrnula i na svadbu decenija koja se nedavno desila, pa je otkrila kakva je atmosfera u kući. Lepo je, super se slažemo, sumiramo utiske. Bila je prelepa svadba, ispričala je pevačica, pa otkrila i koliko je znači što će se Veljkov sin zvati kao njen pokojni suprug Željko, kao i to da li je uticala na izbor. Nisam uticala, niti se iko mešao u izbor imena kada su moja deca bilo u pitanju, samo suprug i ja. Potpuno je prirodno da njih dvoja odluče. Meni najbitnije da je dete živo i zdravo, ali jako lepo da se dete zove po svom dedi, zašto da ne? I Veljko je dobio ime po Željkovom ocu, zaključila je Ceca.